Ukoliko bude usvojen novi zakon o bezbednosti u saobraćaju, predvideće strože kazne za nasilničku vožnju, poput preticanja kolone preko pune linije ili prelaska kroz crveno svetlo, a za vožnju sa više od 2 promila alkohola u krvi predviđen je obavezan zatvor od 30 do 60 dana. Zbog nevezivanja pojasa, umesto dosadašnjih 5.000, kazne će biti 10.000 dinara. Jel uvek vezujete pojas? Uvek, vidiš. Kažu da će sad kazne biti do 10.000 dinara za one koji ne vezuju. I više treba da budu. Mi smo jedan skotovski narod. Izjabljujem. Najgori, a poznajem, išao sam Afrika, cela Evropa, najgori narod kao ljudi. Kakvi? Kamionđije. Pa to juriše, jesu oni profesionalci. Juriše 100-120. To samo Mercedes i ovi najbolji to kvaliteti, a to bi mogu da ga pređu. Jel mislite da bi za takve vozače trebalo da budu strožije kazne? Oduzime je dozvole za profesionalac, bar 6 meseci pa da se opameti. Kako vama deluje kad ste u saobraćaju, dok vozite? Pa da vam kažem, ja se nikad ne žurim i onda mi je sasvim sve jedno kolika je kazna. Da bi najviše voligao mladi, oni su tu bezobzirni, ne poštuju pravila, ne poštuju ništa, nemate šta. Policija, na primjer konkretno, ako mogu ovdje izjavimo, Zabrže, živim Savska ulica, kada tamo jure 100 na sat. Kaže, ne postoji uslovi za radar. Kako ne postoji? To toliko narod nervozno vozi da krše zakon da na svaki kilometar nađem grešku nekome. Mislite da kazne trebaju da budu veće? O, treba. Pa neka budu, za nesvesne vozače neka budu i veće kazne. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović naveo je da je izmenama predviđena i pojačana odgovornost vozača koji prevoze decu, jer će se deca moći prevoziti samo u odgovarajućim bezbednosnim sedištima. Predloženo je i smanjenje kazni za pojedine prekršaje poput vožnje u zaustavnoj traci ili ako je vozačka dozvola istekla za više od 6 meseci, jer se smatra da je to propust koji vozač može da napravi, a koji nema veze sa vozačkim znanjem i sposobnostima. Za kategorije mladih i neiskusnih vozača pooštreni su uslovi pod kojima oni mogu da dođu do vozačke dozvole, kao i to da ne mogu upravljati vozilom sa snagom motora većom od 80 kW, sve dok ne steknu spremnost i iskustvo da upravljaju vozilom s većom snagom, što će procenjivati stručnjak. Za mlade vozače je predviđena nulta tolerancija za alkohol, zabrana telefoniranja tokom vožnje i zabrana vožnje između 23 časa i 6 sati ujutru, a predviđeno je i da mogu da prevoze najviše 3 lica, uključujući i lice pod čijim nadzorom voze.